Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa kuvanim jelom. Biće to jedno lepo, zdravo kuvano jelo, pa nismo ga pravili do sada na kanalu. Pogledajte recept obavezno i naučite još jedan divan recept, zaista. Biće to mleveno meso sa spanaćem u rejerni za pečeno. Fino, ništa nije teško, ništa zahtevno i što je najvažnije, nije skupo. Znači, za sve one sa malo većim džepom, baka uvek to gleda da to bude zaista, da ne bude preskupo. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko 250 do 300 grama mlevenog mesa, ne više. Zatim pola kilograma spanaća, malo začinja ukoliko želite, ne morate, možete samo soli, jedna pavlaka, oko 200 ml mlijeka, zatim, ne, ovo je moja kafica, zatim dva jaja, nekoliko čena belog luka, možete staviti paradajz, a možete i pire od paradajza kako želite, jedan prazi luk, jedna paprika zelena po mogućstvu ako imate u zamrzivaču, zatim malo pečenog lista, jedan krompir i ulje. Da se mi se nešto nije sakrilo, nije. E, to je sve što vam je potrebno za ovaj zaista sjajan recept i brzo se pravi, vidjet ćete. Idemo, šta ćemo najprije raditi? Umjesto prazi luka možete staviti i običan crni luk ili već mladi, pošto ga već ima na pijaci. Znači, iseckat ćemo sitno prazi luk i propržiti mleveno meso. Kad to uradimo, onda ćemo iseckati spanać, pa ćemo i njega propržiti. A šta će biti dalje? Pa ostanite na kanalu i pogledajte dalje recept, družite se sa vašom bajkom i dejkom. Keceljica oko struka i krećemo, dragi moji. Znači, propržili smo prazi luk, dodali smo i papriku. Kažem, ukoliko nađete, ukoliko ne, nadam se da imate u zamrzivaču. Kako smo to propržili, dodamo mleveno meso. Pa i njega malo propržimo, to će sad sve jedno ići u rejernu. Dodat ćemo beli luk i paradajz. Kaže, možete pire ukoliko nemate. I to ćemo još malo prodisati.
Znači to izmiješamo. I odozgo možemo, evo ja sam spremila malo kačkavalja. Čisto da eto dobijemo neku ovaj sjajnu površinu. Idemo sad u rednu, rekli smo rednu smo uključili na 250 stepeni i idemo sad to lijepo da zapečemo. Pa se vidimo kad to bude gotovo. Za koliko? Pa ja mislim da će biti za jedno 30-35 minuta. To je visoka temperatura, brzo će to. A onda ćemo da klopamo. Evo naš ručak je gotov. Zapekao se, pustimo ćemo da se malo prohladi. Spremit ćemo supicu, salatu, pa idemo da klopamo. Miriše cijela kuhinja. Prelepo. Fantazija. Fantazija nema šta. Evo mene, evo današnjeg ručka, zaista je sjajan. Ma obožavam da spremam ovaj kuvana jela, oni vaši deserti, oni kremovi i one, da ne kažem šta. Zaista to više spremajte vi mladi, a ovdje ćete naći više kuvanih jela. Probajte obavezno ovu vrstu jela, vidjet ćete da je jako dobro, zaista sjajnog ukusa. Uz ovako jelo, kažem, jedna salatica lepa i supica i fantastičan obrok, ovo možete bez hleba jesti i nije vam uopšte potrebno. Ujedno ćete imati lepu liniju. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvijezda i nas, do našega Boga. Nek nas Bog sve čuva i nek nam da zdravlja. Čujemo se sutra ujutru, dragi moji. Sa novim receptom Tašom 8 sat dotle, prijavite se besplatno na kanal i dođite da se družimo. Pa recept pogledajte, nemojte preskakati i napišite obavezno bake neke komentariće. Bilo šta. Da znam da ste dolazili. Hvala vam što ste me danas gledali. Ljubim vas još jednom.